I pozdrav i dobrodošli u još jednu epizodu Minecraft preživljavanja. Ja sam Lendujić i danas ćemo igrati Minecraft i radit ćemo neke nove stvari. Pa krenimo. Van je još noć od prošle epizode. Ne mogu van izaći iz ove glupe rupe. Ne mogu van. Baga, laga. Tako, izašli smo. Evo, ja imam neki dio opreme, imam 2 strijele, mogli smo novi mač napraviti, to ne bi bilo loše. Danas ćemo praviti kuću, 100%, već ćemo po noći krenut, da mi ne laguje tako jako, to ne bi bilo ništa, ali skeleton mi ne može ništa jer ću ga ja ubiti. Tako, pa ljudi, možda ću krenut novi serijal pravit Skyblock, tako da, pa ako želite pogledajte. Skoro sam umro, ali nisam, hvala Bogu. Pa ja ću malo pojest mesa, tu sam ubio neke krave, vidio sam tamo, ako sve stignemo napraviti, možda ću i po konje ići, možda ću dogurat konja, jer nemam sidlo, tako da možda ću dogurat konja pa napraviti motor, rupu, tako da možemo biti na miru. Pravit ćemo kuću nekakvu. Šta je? Šta hoćeš ti? Šta je? Trkni. Ona budala od skeletona. Tamo nije izgorila. Ali šteta. Šta je ovo? Šta je to? Ljudi, to je XP. Malo se šalim. Ali to vama nadam se ne smeta. Pa ćemo poslije sve zakrpat. Ili možda neću. Ne znam. To će biti tako. Ovako. Idemo kuća neće baš biti full moderna. Biće neki kvadrat. Još ćemo mi kuću nadograđivati. Možda neće biti onako krov kako sam zamišljao. Ali ljudi, ja pratim Edin Creation, on isto snima igrice i ja sam malo njega pratio i svidjelo mi se, pa sam odlučio ja krenut. Ja već sam cijeli stek potrošio drveta. Kako ja trošim drvo, tako neće biti baš dosta, ali imamo još mi 3 steka, tako da će biti dosta. I za krov, ali krov nećemo raditi od drva. Plafon hoćemo, ali bit će od onih stepenica će biti krov, kamenih. Tako da, nisam dobro drvo izabrao, ali sad je već kasno. Možda ćemo se siliti, ali možda i neću zbog konja. Zato jer ja obožavam konje i ja konja nikad nisam jahao. Konj, bijeli, ja volim crne, ali meni je konj. Ja volim konje. Kad je jedan, tako. Aha, to sam zaboravio. Ja neću baš samo preživljavanje snimati, ja ću i na serverima nekima, pa u deskripciji ću vam ostaviti neke servere i snimat ću možda sutra, a možda i neću. Sutra snimate servere pa će vam biti u videu IP adrese
pa ako hoćete možete i to pogledati. Ne garantiram sutra, ali ovaj tjedan bit će 100%. Tako da pratite na YouTube-u, pa pogledajte. Pa snimajte neke ja ću vam napisati koji su serveri za koje verzije, tako da par ih neću vam dati, zato jer su vam oni užasno glupi i to nemojte ako nećete. Ako hoćete, ja ću vam staviti, stavit ću vam pa kako vi hoćete. Ako hoćete, ako nećete, nećete. Nisam vam ja kriv. Konju jedan. Evo, kuću smo napravili. Snimam 6 minuta. Tako da neće baš biti. Možda ću potrošiti. Izgubio sam onu rupu. Pa dobro, nećemo sad napraviti. Idemo mi tražiti ovce. Konji. Gdje si? Konju mali, konju jedan. Krovu, što učiš krovu? Kokodak. Ljudi, još sam malo bolestan, ali to će sve proći. Šta mi laga. Ja imam neki drugi Minecraft, evo pogledajte. Vidite, tu si sevam, tu neke stvari kako se prave. Vidite, tu sve mogu uzimat, ali ja neću. Ja neću varat vas. Ja sam rekao bez modova. Imam ja i neke modove. Snimat ću s modovima. Snimat ću modove. Neke imam, pa neću vam sad to otkrivat. Ali pogledajte. Imam jako dobre modove. Takav sam si Minecraft skinuo i to je jako dobro. Moj prijatelj ima sve modove koje god hoćete, pa zove vam se Furious Killer 123, pa pogledajte. I on zna kako vam se skinovi skidaju, pa i on snima Skyblock, preživljavanje, to ću i ja radit. Tako da nema nigdje ovaca. Zašto ovce jedne? Evo ga, malo sam vam svoj okoliš prikazao. Tako da... Tu si skeletonu. Tako. Pa. Pa jedan on će nas zezat. Jel to prase? Prase! Krava, prase, oinko. Samo nigdje nema ovčica. Za krevet. Ali imamo kojnit? Nemamo. Samo imamo ove paukove štetne oči koje nas truju. Je to tamo kuća ili neka druga građevina? Je to kuća? Je. Ili nije? Je. To ćemo poslije sve. Još 7 minutu snimat. Šta je to bilo? A ljudi, to ćemo popraviti poslije. Evo ljudi, to je to bilo za ovu epizodu. Vidimo se u idućim epizodama. Ćao!